Pozdrav, drugari. Eto, posle par dana da uradim jedan video. Nisam imao vremena, pa eto, danas sam našao malo vremena da snimim video. U ovom videoklipu pokazat ću vam nešto što sam dobio od Tanje Šustić. Dobio sam to davno. Pitala me kad ću moći to da objavim, eto danas objavljujem, pošto je zatražila, pitala da li mogu da objavim to kod mene na kanalu, rekao sam mogu, naravno, zašto da ne. Znate ko je Tanja Šustić, to je ona devojka iz Hrvatske koja je doživjela onu nesreću, kogod bio kriv za to, neki kažu da ona laže, da je ona sama kriva za to da njoj niko nije pretio, neću da ulazim u to uopšte, ne verujem da bi devojka smela javno da iznosi takve laži, da joj je neko pretio i da joj je neko rekao sve ono što je rekao, da su se ti ljudi predstavili kao ljudi Predraga Rankovića. Moje lično mišljenje je da ne bi baš ona smela javno da priča tako neke stvari, a da te stvari nisu istinite. Neko od vas se seća kako je Tanja izgledala, neko se ne seća. Imam jedan video koji ću vam takođe pokazati kako je Tanja izgledala pre nesreće, videli ste kako izgleda posle nesreće, ali me samo zanima da li mirno spavaju čelnici sa Happy televizije, i da li će moći mirno da spavaju kada budu videli ono što sam dobio od Tanje i što sam se dogovorio sa njom da objavim kod mene na kanalu. Ajmo prvo da krenemo sa ovim videom. Evo, prvo ćemo ovako da se podsjetimo kako je Tanja nekad izgledala. Evo, videli ste, ovo je Tanja Šustić, kako je nekada izgledala devojka. Normalna, zdrava, prava, slatka devojka, ništa joj nije falilo. Međutim, sećate se, ja sam objavio snimak kako je ona izgledala, to jest kako izgleda sada nakon onog skoka sa, čini mi se, četvrtog sprata, posle onih pretnji koje je doživela od tih nekih ljudi koji su se predstavili kao ljudi vlasnika Happy televizije. Znate da je nepokretna, pelene da nosi i tako dalje. Iskreno, nije mi ni malo lako da pričamo o ovim stvarima, jer nisu ni malo prijatne. Pogotovo kada je u pitanju mlada osoba, pa i da je starija osoba u pitanju, ali kad je mlada osoba u pitanju, to je baš teško. Sada ću vam pokazati sledeći video, koji, eto, nije, mislim, okej, vidjet ćete, ide na bolje, sve je to u redu, ali je onako, ajmo da ga pogledamo, da ne pričam puno. Ovo počinje Tanja Šustić u Daruvarskim toplicama. Ne znam koji datum je bilo. Ajde. Idemo. Broj. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Bravo, imaš to. Šest. Sedam. Bravo. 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 Osam. Vrsto. Devet. Odlično. Deset. Jedanaest. Dvanaest. Bravo. Trinaest. I zadnji.
Eto, videli ste od onakve devojke šta se napravilo nakon tog velikog realitija. Dosta vas mi pisalo da su oni obrisali klipove iz osme sezone. Džabe to brišu, ti klipovi postoje, ja ih imam. Imam one najbitnije koje trebam da imam. Dosta stvari ste mi poslali, to ću objaviti u nekom narednom klipu, dosta stvari ste mi poslali pobednica osme sezone, šta objavljuje na svom, čini mi se, Instagram storiju i što odgovara na vaša pitanja. Uglavnom, to je sve tačno što ona piše, što vam odgovara, što se tiče i izolacije i ležanje po pločicama i svega i svačega, što ću objaviti u nekom od narednih klipova, naravno. Da se vratim samo na Tanju, ja sam svedok i znam kako je Tanja prošla u tom svetskom realitiju, šta je doživljavala, koliko puta je i ona bila u izolaciji, koliko puta je bila i fizički maltretirana od strane nekih učesnika i čak je bila polivana i jogurtom. Mislim, svakakve situacije je doživljavala da bi nakon izlaska odatle, kada je rešila da progovori o svemu, doživela te pretnje gde je bilo rečeno da bolje da sama okonča nego da oni to reše sa njom, pa je ona uradila to što je uradila, pa su ovi sa Happy-a pokušavali da se operu, čak su se i neki učesnici, koji ne želim da ih imenujem uopšte, tu nešto kao busali, kao kako te nije sramota, zbog tebe pljuju ovu kuću, ovo ono. Ona laže, ona izmišlja, ne vidim samo razlog zašto bi devojka lagala i izmišljala kada vidite šta se desilo sa njom. Nažalost, devojka sa 30 godina ponovo uči da hoda, što je jedna velika, velika tuga, umjesto da uživa u životu i da bude zdrava, prava i normalna, ona ponovo uči da hoda, kao što ste mogli da vidite u klipu koji sam vam pokazao. Hoću još jednu stvar da kažem, pošto video sam, a i vi ste mi dosta poruka poslali, da je Jovana Jeremić napustila Happy televiziju. Da, naravno, sad brod tone, kako bi se u narodu reklo, kad brod tone, miševi beže. Prešla je na, koliko sam ja mogao da vidim nešto po novinama, da li je istina ili nije, prelazi na Pink. Isto kao što je prešla i Nađa Nikolić, isto kao što je Bojana Ristivojević prešla, čini mi se, na Prvu. Svi su shvatili da je ono tamo jedan satanizam, jedan pakao i da odatle treba otići što pre. Nego je samo neko trebao malo da pogura priču, da se saznaju neke stvari ovako javno, sa dokazima, da bi ti ljudi koji rade na Happy televiziji shvatili da jednostavno njima nije mesto tu i da trebaju da pokušaju da sačuvaju i to malo duše što im je ostalo nakon svega onoga što su radili svim tim ljudima koji su bili učesnici u tom, kako ga oni nazivaju, svetskom realitiju. Sad, da li je tačno na Pink prešla da radi ili nije, to su sad neke novinske priče, da li su istinite ili nisu, ne znam, ja nešto novinama preterano i ne verujem, zato što su mnogo puta lagali, u 95% slučajeva lažu, izmišljaju, pišu neistine, neproverene stvari, nešto napišu i onda posle toga kad im se taj neko javi i kad im kaže da treba da ih je sramota da lažu, onda se oni izvinjavaju pa skidaju te tekstove i tako dalje. Što su svedoci razni ljudi za to, ne samo ja mogu da pričam što se tiče Glasa javnosti i tu još neke stvari koje nisu bili ispali korektni, pisali su neke gluposti, stavljale neke slike koje nemaju apsolutno nikakve veze sa mnom, povezivali me sa nekim ljudima sa kojima ja nemam apsolutno nikakve veze, pa posle toga su to skidali kada sam ja kontaktirao njih i tako dalje.
Tako da eto, i Jovana je napustila. Mnogi će napustiti, mnogi će otići. Neko mi je čak i rekao da sad čak više se to valjda ne zove parovi nego novajlije ili kako već, ne znam, i to pokušavaju nešto sad sa tim promenama da to sad bude drugo. Ali je bitna stvar da oni više nemaju toliki toliku medijsku pažnju, toliki medijski prostor kao ranije što su imali. Ranije je bilo kad se uđe na bilo koji portal, Kurir, Blic i tako dalje, odma iskaču parovi. Sada to više nije tako, nažalost sada iskače Zadruga. Jer mora neki reality da se vrti da bi ljudi bili upućeni i usmereni na neke druge stvari, a ne na one stvari na koje treba da budu usmereni, već da budu usmereni na neke budalaštine i gluposti, ali dobro. Kažem, ja sam shvatio da ja ne mogu nikome da zabranim da gleda reality, ljudi će gledati taj reality celog života i ja mislim da kada bi se ukinuo reality, da dosta ljudi ne bi znalo šta će da radi sa sobom. Tako da, u principu, ovaj video je posvećen Tanji Šustić. Videli ste sve, ne trebam ništa sad posebno da vam pričam. Čitao sam i, kao i svaki put što čitam komentare ispod mojih klipova, čitao sam i komentare ispod onog Bog live-a gde sam bio neispavan. Ne znam, da mislim da nisam prethod noć spavao skoro uopšte, gde su ljudi opet ulupetali razno razne gluposti, ali dobro, mislim. Ja ne mogu da se sad nešto preterano opterećujem time šta će ljudi pričati, jer navikao sam da ljudi pričaju svašta. Neki pričaju da sam pijan, neki pričaju da sam se uradio sa ne znam čime i tako dalje. Neka pričaju ljudi slobodno, ja nemam problem sa tim, navikao sam, kažem iskreno, da ljudi pišu svakakve budalaštine. Tako da i ovde isto očekujem da će biti svakakvih komentara, da će ljudi pričati da ja izmišljam, da Tanja laže, da ja lažem, da, mislim, posle svih videoklipova koje sam objavio, posle svih pisanih dokaza, snimljenih dokaza koje sam pustio u javnost, ljudi dalje se javljaju i kažu da lažem, da barem su prestali da pričaju da me neko plaća za sve ovo. Ali dobro, neka pričaju slobodno, niko od svih tih ljudi koji to pričaju ne znaju šta ja doživljavam zbog svega toga što objavljujem i što sam objavio. Naravno, ja sam sam to želeo, niko me nije primoravao na to, sam sam to želeo da objavim i da obelodanim. Drago mi je da na Mondo RS portalu intervju koji sam dao Marija Tanasković, taj intervju ima isto 600.000 pregleda, što je super. Drago mi je da ima ljudi koji se interesuju za tu priču i dalje. I najviše od svega mi je drago što je gledanost Happy televizije pala toliko nisko da su postali bukvalno smešni. Smešni, oni više nemaju čak ni voditelje prave, nemaju ništa, to je postalo jedno rasulo. Drago mi je da ih nema više na Happy-u kao što ih je ranije bilo. Pustiš Happy ujutru, jutarnja kafica sa parovima, pa ručak sa parovima, pa užina sa parovima, pa čaj sa parovima, pa mislim, stvarno ono je bilo više katastrofa. Verovatno je došlo do nekih, da kažem, ja mislim da je to REM malo njima uskratio toliko prikazivanje na televiziji. Pretpostavljam da oni imaju svoj Happy reality kanal, pa tu ko želi da gleda neka gleda. Mislim, ja kažem, ja ne mogu ljudima da idem kući da gasim reality ako žele da ga gledaju. Ko želi da ga gleda, neka gleda, ali Happy televizija bi trebala da bude ono što je bila na početku, mada ni tada oni nisu bili neka televizija i tada su pokušavali da budu kao neka dečija televizija sa nekim crtačima i tako dalje, ali to im nije išlo.
Ne mogu da kažem da nema, imaju kvalitetnih emisija, ona Posle ručka je dobra, gde je gospodin Vanja Bulić je jedan fenomenalan čovek, fenomenalan novinar koji svoj posao radi onako kako treba. Sad, i, ajde, i ta emisija možda bude onako malo diskutabilna, ili tu dovode u istu emisiju, dovedu sveštenika koji je fenomenalan čovek, koga bi preporučio da svako zaprati, to je otac Predrag Popović. Čovek fenomenalno priča, stvarno od njega mogu da se čuju fenomenalne stvari i pametne stvari. Pa u toj istoj emisiji pozovu njega, pozovu neku Vračaru, Gataru i tako dalje, mislim, mešaju, što bi se narodski reklo, žabe i babe, što po meni to ne ide baš tako, ali opet kažem, to je Happy televizija, to je, eto, to su oni. Tako da, eto, ne bih više dužio da vas davim sa glupostima. Ako se neko nije do sada subscribeovao na moj kanal, ako mu to ne predstavlja problem, može da stisne subscribe, like, podelite klip ako vam nije teško, komentar ispod, ako imate nešto što biste želeli da mi kažete, ima ovih koji jedva dočekaju da me izvređaju, tako da eto i oni slobodno komentarišite, pišite da sam pijan, da sam, šta sam već, ali dobro, mislim, ljudi koji me znaju, znaju prvo da ne pijem, mislim ja da ne pijem uopšte, ali baš retko pijem, očigledno ljudi ne znaju kako izgleda čovek kad je neispavan, ali dobro, što bi se ja sad tu nekome pravdao za bilo šta, nije toliko ni važno. U svakom slučaju, hvala svima koji pratite kanal Vreme istine. Što se tiče mog kanala, pošto vi videli ste da malo, ne malo, nego dosta ređe snimam, što se tiče mog kanala, moj kanal će ostati aktivan pored ove teme realitija, bavit ću se i nekim drugim temama koje sam u svojoj glavi ja onako sklopio i koje mislim da bi trebalo da pričam, pa ko želi da sluša, neka sluša, ko ne želi, naravno, ne mora. Tako da neće biti glavna tema reality, jer što se tiče realitija, urađeno je dosta od onoga što sam ja rekao na samom početku, gde su me ljudi ismejavali kao, ma de ćeš, ti ćeš da ugasiš reality, ti ćeš ovo, ti ćeš ono. Ja sam pokazao sasvim dovoljno šta sam uradio sa njima, ja kao pojedinac, a zamislite da nas je više koji bi se borili protiv tih satanista i protiv tih ljudi koji promovišu sve ono najgore što postoji na svetu, to možete videti tamo. Čak i opet ću reći, neki će možda to pogrešno shvatiti, nisu ti učesnici svi toliko loši koliko njih predstavlja dotična televizija lošima. Znači, ima tamo i kvalitetnih ljudi, i inteligentnih, i pametnih. Sada ne znam, pošto ne znam ko je sad tamo, vidim ono što mi se pošalje, ali kada sam radio, znam da je bilo i kvalitetnih, i pametnih, i inteligentnih, ali eto, nažalost, igrali su po pravilima produkcije, pa su ispadali svakakvi. Tako da ništa, ljudi, hvala vam što ste odgledali klip do kraja, ako ste ga odgledali. Hvala svima koji prate, podržavaju, lajkuju, dislajkuju, vređaju. Svima sam vam zahvalan što znam da i oni koji me, da kažem, pljuju pričaju sve i svašta za mene. Znam da i oni znaju da ja ne lažem i da ne izmišljam, već da pričam jednu istinu, ali dobro. Ko bi mogao nama kao ljudima da ugodi, to je jako teško.
ne može niko šta god čovjek da kaže, uvek će se naći neko ko će to da hejtuje i ko će reći ma on to izmišlja, ma on, pa mislim, znate i sami zašto su me sve napadali i zbog zarade, i zbog ovoga, i zbog onoga, pa su neki jedva dočekali da nam se porez, onda krenu da nas oporezuju zbog YouTube-a, eto, dočekali ste i to, plaćamo i porez, i eto, ne znam sad, šta će biti sledeće što će da vas raduje što se tiče nas koji radimo za YouTube. Ništa, neću više da vas davim, neću više da vas varam, pozdravljam vas, pa se mi vidimo u nekom narednom klipu. Ljubim vas sve, vidimo se drugari, ćao!